Evo ga, spajamo se. Samo čekaj pravu priliku. Opusti se. Uspjet ćeš. Šta si gdje? Loše sam spavao, neka neroza uhvatila. Nazad. Da. Danas. U redu. Bićemo u kontaktu. Idemo u Njemačku. Danas posebno čudno izgleda. Danas? Mali, samo ajde za mnom, sad će biti ovo ti je velika njuška. O, pa dobar dan upravitelju. O, dobar dan. Uvijek si je velika njuška, dobro smo surađivali. Naravno, sad ćemo opet. A ko će ovaj mali? Bez brige, to je moj pripravnik, Mali je dobar, Mali sluša, budućnost mu ovisi o mojoj preporuci. Ako bude ko ti. Lijep vam pozdrav, gospodine predsjedniče, vama i vašim ljudima. I hvala na izdvojenom vremenu za ovu nama dugo iščekivanu skupštinu. Pa, tko čeka, taj dočeka.